mi se zahvaljujemo gradu na razumevanju. Postoje potrebe da se obnove trotoari, ulice, vodovodi, kanalizacije, pošto često vidimo udarne rupe na ulici, udarne rupe na trotoarima, na mnogim mestima vidimo izlivanje velike količine vode i sami građani se obraćaju u gradskoj opštini Vračar i traže da se rekonstrukciju totalno uradi na određenim ulicama. Jedna je od njih i Knjeginje Zorke, svedoci smo koje je 1000 metara dužine, takođe svedoci smo da smo u aprilu i maju mesecu uradili sa zonovu, takođe 1145 metara od Grčića Milenka do Maksima Gorkog, tu su bile stalno pucanje vodovodne mreže, bile su udarne rupe kao i ovde i građani nama usmeravaju nas koje će naredne ulice biti, mi ćemo se obratiti gradu Beogradu i svim strukturama da to bude naredne ulice Cerska, Jovana Rajića i druge koje su jako problematične za građane, mi slušamo glas naroda i tako postupamo.